Ćao svima, za danas imamo aprilske favorite, znam da malo kasnim i mrzim kada mi se to desi jer mi se onda preklapaju dva meseca i ne znam šta je bilo u kom. Međutim, ja se nadam da sam izvukla ono što sam koristila u aprilu i da nisam prešla u maj jer ću onda imati problem šta ću da stavim u sljedeći favorite. Ali hajde da počnemo jer ima podosta stvarčica. Prva stvar je definitivno Hypnotic Poison Dior parfum. Ovo je parfum koji sam htjela da kupim jako dugo i mama moja mrzi ovaj miris. Međutim, dvoumila sam se između Saint Laurent Opium, ovog najnovijeg, i ovog, i ovaj mi je nekako bio na mojoj koži fenomenalan, tako da njega koristim cijelu mjesec i ne mogu da prestanem da ga špritskam, bukvalno mi ga je ostalo još jako malo, tako da ovo je definitivno favorit aprila. Zatim imamo NYX Highlight & Contour Pro Palette, koji izgleda ovako. Dakle, ovo je stvar koju sam vidjela kod Tamare i odlepila sam bukvalno. Dakle, ja koristim, ja mešam ove četiri boje što se tiče bronzera, odnosno konturisanja. Dakle, umočim četkicu u jednu, drugu, treću, četvrtu ili ponekad samo u dve, zavisi. I dakle, to je to što sada imam na sebi. Vi znate da ja volim te jake linije i jaki kontur, ali ova paleta je fantastična. Ponekada koristim i ove četiri za ovaj deo ispod očiju, čisto da bi mi puder stajao, odnosno korektor da bi stajao ceo dan. Međutim, ono za što sam također koristila ove brown senke, to su, odnosno brown bronzere, to je kao senke. Dakle, sa onom fluffy četkicom za blendiranje uzmem i samo po cijelom kapku, i to mi je bilo jako jednostavno jer jednostavno nosim jednu stvar, a koristim u dva slučaja. Tako da, fantastična NYX-ova paleta. Zatim imamo Rumenilo. Stigao mi je paket iz Maka i dosta toga je bilo u njemu. Međutim, ja sam dvije stvari koristila. Jednu, nažalost, nemam kod sebe jer mi je ostala kod Dunjine mame kući i nikako nisam stigla da odem po nju. Ali u pitanju je, ostavit ću vam ovdje sliku iz Cinderella kolekcije, kao neke onako sitne šljokice koje daju teksturu licu i dosta se onako presijavaju. To sam obožavala i koristila. Međutim, druga stvar je iz Toledo kolekcije. Ovo je rumenilo koje je već postojalo. Dakle, vidite, to je kao ombre efekat iz narančaste u pink. Dakle, prije jedno 3 godine sam ja koristila to rumenilo, bila je neka limited edition. Meni je, nažalost, puklo i više ga nikada nisam našla. I onda su izašli sa Toledo kolekcijom i ja sam razmišljala da li da ga kupim, jer ja rumenilo generalno jako rijetko koristim. I onda sam ga bila u zonu, ma ne treba mi, šta će mi, i rumenilo mi je stiglo, tako da sam ga koristila i obožavam ga. Dakle, ovo je ubedljivo najljepša nijansa MAC-ovog rumenila ikada. I žao mi je što je opet bila u limited kolekciji, ali nadam se da će je izbaciti i samu. Zatim, stvar koju sam dobila od moje divne, ja se izvinjavam na lolinim šapicama, zatim stvar koju sam dobila od divne devojke što prati moj blog, hvala ti do neba, u pitanju je Maybelline Anti-Age Concealer, odnosno korektor. Dakle, ja ovo koristim kao highlight ispod očiju, iznad nosa, duž nosa i iznad usana. Najbolji korektor koji postoji na svijetu, dakle, jako ga je teško naći, nema ga bukvalno nigde u svijetu, ja sam svugde pretražila. Ona ga je našla u Italiji, međutim ja ga u Milanu nisam vidjela, dakle, devojka živi čini mi se u Veneciji, tako da, eto, ona ga je tamo pronašla i kao što vidite, ja ga trošim kao luda, poslala mi je 3 komada, ne paniči, ne brini. Tako da, definitivno najbolji korektor i Maybelline Srbija da ga uveze ponovo hitno, dakle, najjača stvar na svijetu. Zatim, Dunja mi je donela nekoliko stvari iz Kika. Jedna od njih je sljedeća stvar, dakle, eyeliner, koji sa druge strane, znači s jedne je fenomenalan kao flomaster, užasno se lako nanosi, užasno je precizan, i ljudi koji ne znaju da izvlače ravnu crtu eyelinerom, a ja sam jedna od njih, sad sam se isprljala, je izuzetno jednostavno. A sa druge strane ima ovaj kao krejon, koji je dosta debeo i može da se stavlja i kao smokey eye na kapke, može da se stavlja i na waterline, tako da fantastična stvar i pritom je izuzetno jeftin. Zatim, stvar koja se već nalazila u mojim favoritima davnih dana, međutim, potrošila sam je i
više nisam kupila, ne znam zašto. U pitanju je Kiko Perfect Eyes Duo Highlight Pencil. Dakle, ja koristim uglavnom ovu svetliju stranu kao highlight ispod obrve i u uglovima očiju. Fantastična olovka. Zatim, kad smo kod Kika, dva laka za nokte. Jedan je sivi, jedan je roze. 380 i 376. Dakle, ovaj sivi sam najviše koristila. I love. Zatim, kad smo kod šminke i kod skidanja šminke, koristila sam ovaj Cleanse Off Oil. Dakle, ono što se desilo, ja šminku skidam sa Biodermom, uglavnom. Međutim, ostala sam bez tufera koje iz nekog razloga nisam bila kupila. I bila sam pozorno kičim sada da skinem šminku i pronašla sam u kabiju ovo što sam ranije koristila i potpuno zaboravila na ovo. Ovo toliko lagano skida šminku sa očiju. Dakle, ovo je ulje koje stavite na dlanove, istrljate i bukvalno krenete da masirate cijelo lice i da skidate šminku. Verujte mi da mi ovo lakše skine maskaru nego Bioderm ili bilo šta drugo, zato što nekako baš ga istrljam ga rukama i onda nije preteško. Kada trljam sa tuferom imam osjećaj da će mi ispasti i oko i trepavice i sve, tako da oduševljena sam ovim za skidanje šminke oko očiju. Zatim imamo NUX balzam za usta koji sam konačno pronašla. Dakle, bila je nestašica njega svugde, ne znam da li ga sada ima, ja sam ga dobila od njih pre, poslali su mi ga zato što su čuli da kukam na sav glas, ali s obzirom da znam da ga ni oni nisu imali, verovatno je stigao. Ovo je nešto, miriše onako citrusnog podosta, što nije moj omiljeni miris, međutim u ovom mi uopšte ne smeta, zato što usta budu toliko mekana i toliko bašunasta od njega da sam ja potpuno oduševljena i definitivno najbolji balzam za usta koji postoji. Zatim imamo Matisse Repons Corrective. Dakle, ovo je lotion korektivni. Ja ovo koristim nakon čišćenja lica, pre kreme ili seruma, zavisi s obzirom da uveče stavljam kremu, a ujutru stavljam serum. Dakle, ovo koristim pre toga. Jako dobra stvar, ja u prvom momentu nisam bila sigurna šta radi, međutim hrani i izglađuje nekako kožu i sve nedostatke koje imate na njoj prikriva. Dakle, fenomenalan losion, ja sam oduševljena. Zatim imamo jednu malo delikatniju stvar, u pitanju su tamponi Natra Care. Dakle, organski tamponi sa aplikatorom. Dakle, ja sam dok sam živjela u inostranstvu non stop koristila tampone sa aplikatorom i to je nešto što vam užasno olakša život. Međutim, kod nas je do skora nije bilo i pojavio se ovaj brand koji je svugde u svetu podosta zastupljen i ljudi ga koriste. Tako da, kada sam ga vidjela, iskreno da vam kažem, oduševila sam se i od tada ne koristim uopšte ove druge tampone, s obzirom da su ovi mnogo zdraviji, organski, ja sam nekako spava sa tamponom, ne volim uloške, jednostavno osjećam se prljavo sa njima. Tako da je meni izuzetno važno da mi je tampon, da mi se ne razgrađuje u telu, da mi ne ostavlja ono sa strane dlačice i ostalo, i oduševljena sam ovim. Ja sam ih pronašla u DM-u, znam da ih tamo sigurno ima, za ostale nemam pojma, iskreno. Zatim imamo Balayne Desodorants Golden Magic. Jako lepo miriše. Meni je važno da mi dezodorans lepo miriše. U principu ne volim da koristim one klasične, tako da uvek se opredelim za neki sa nekim blesavim mirisom i ovaj miriše odlično. Zatim imamo Pink Warm & Cozy Shimmer Mist Body Spray. On mi je stajalo u kolima, ovo sam kupila još u Londonu kad sam bila u oktobru, međutim nisam ga koristila, stajao mi u kolima i neko je otvorio kasetu i rekao, jo, vidi što dobro mi riše, krenu da se prska, sam ufuzonu, daj mi to, dakle mene to. Tako da, ovo sam koristila. Zatim imamo četku za kosu. Ovo me sam pričala u nekom od videa, da li je to bio haul ili šta je bilo. Dakle, drvena četka koja navodno prirodnu masnoću iz kose izlači. Ja trenutno sam stavila na dogradnju, ali o tome ću pričati u nekom od sljedećih videa, obećavam. Ako želite video o mojoj novoj boji kose, o mojoj novoj kosi i o svemu tome, obavezno lajkujte ovaj video. Međutim, dakle, drvena četka kupljena u Liliju, čini mi se, fantastična stvar, ja sam oduševljena i mislim da se više nikada neću vratiti na plastične četke, ali
Nikad ne reci nikada, tako to se mene drži po par mjeseci. Zatim imamo sok. Postala sam opsednuta narom i sve što ima veze sa narom Zorana će da kupi. Tako je bio slučaj sa Happy Day sokom od nara. Tako da, ovo je nešto što sam pila ceo mjesec, samo to i to. I posljednju stvar koju imamo u pitanju je Banaban Organic Coconut Doggy Crunch. Dakle, ovo je Lolin favorit ovog mjeseca. Dakle, ovo je isti trend kao i kokosovo ulje koje ja koristim. Kada sam vidjela da ima i ovo, bila sam skeptična podosta zato što je Lola neko ko je potpuno ograničen što se tiče hrane i ne voli novu hranu, ima problem sa bilo čim što bi trebalo da bude tipa losos, riba, nešto onako divno. Međutim, ne, ona samo voli da jede piletinu i to je to. Tako da sam bila skeptična, međutim, uzela sam da probam, rekao, ajde, nema veze. Gospođica obožava ono, ona je polizala, ovo je dosta onako, nije u granulicama, nego onako kao u nekim malim listićima. Jedina mana je što Lola ne voli da jede iščinije hranu i što po cijeloj kući raznese, ali šta da radimo. Uglavnom, olizala je pod, bukvalno prvi put kad sam je dala, što sam bila šokirana. Dakle, mali kučići jedu 25 grama ove hrane dnevno, srednji kučići 75 grama i large dogs 100 grama. Dakle, vegan, raw, dairy free, gluten free. Dakle, nešto potpuno nevjerovatno za kučiće i zdravo. Mi smo se čak i šalili s obzirom da je potpuno organski i da u principu je od kokosa. Čak je i drug moj probao hranu i bukvalno kao da jedeš kokos. Tako da, tadam, ostavit ću vam link dole. Ja mislim da može se poručiti online, ali nisam 100% sigurna. U svakom slučaju ostavit ću vam link dole ako ga pronađem. Ali to je bio Lolin favorit. I to bi bilo to od mene za danas. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!